Znaš, meni je bolesno da ona želi da on pobedi, pored ja svega što je uradio. Nego pitam, je li to zbog novca? Kako misliš zbog novca? A zašto ne bi ona pobedio? Da, ona je rekla, ja ću mu uzeti polovinu ako on bude pobedio. A ona bi pobedio... Ako ja pobedim, je li on dobio pola isto? No, to ne znam. Ovako ćemo dobiti honorare, razumeš? Ne, mislim, to je ta teorija. Priča je... Ne, priča je, samo sekund. Priča je ako Slobodan... Zagaj, pobedi, ja ću uzeti pola. Zagaj, ako ja pobedim, ja ću uzeti pola. Zagaj, se ne bi osjećala ponižena da on bude treće mesto, a ti da budeš feto.